Ne, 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 nisi mi se obratio, nego si me ostavio ovde za stolom i rekao si mi da ti se ne obraćaš. Bez razloga, nisi pričao sa mnom, ni jednom trenutku, nego si pričao sa Rijaldom i Sandrom. Pa s njima pričaj. Da misli da ja tebe ostavljam ovde? Mrš me u p***tinu, mrš me u p***tinu, mrš me u p***tinu. Idi kod ovih što ti prenose laže priče i to, pa ja se savjetio s njima, bre. Mrš me u p***tinu. Nemoj mi se obraćaš, rekao sam ti. Nemoj tako da mi se obraćaš. Mrzlo u materin. Da, psovala si, da, psovala si. Da, psovala si me pa sam čutao. Ja tebe nisam opsovala. Ti si mene sada... Jesi sto puta i napušila... Sada ovde ostavio, rekao si da ti se ne obraćam nikada više u životu. Da. I da nismo zajedno. Ja sam to sada saznala. I tražila sam lek za smirenje po kući. Da ti meni kažeš mrzlo u materin. Da. Da. Zašto? No mi se obraćaš, kažem ti. Pusti ga, ženska, loša je nervoza, pusti ga. A ja nisam. Pa smo da se... Treba da crknemo ovde. Onda stanemo sve. Ma ti si nervoza zbog svojih razloga, bre. Ne seri, bre. Zbog naših problema. Naravno da je zbog naših. Mene baš briga za druge ljude. Nemoj da mi pričaš na seri. Nemoj da mi pričaš na seri. A ti mene da teraš u možda? Mrš o p***u materinu! Alo, ženska. Mamu si imao mrš! Čekaj, vas usta smrdiva, bre. Šta sam uradila? Pa prekini komunikaciju, ženska, bravo. Kaže sto puta, prekini komunikaciju. Nemoj se svađati sa njim. Nemoj se prepreći, čovjek je nervozan. Viđi da je nervozna, ženska, glava. Šta radiš to, ženska, glava? Dajte mi nešto za smirenje, nije mi dobro, boli me ovde, srce me boli, Mićo. Mnogo mi se radi, ne mogu da diš, ovde mi je srce. Smiri se, ženska, glava. Nemo tu leža, ne smo leža po tuđim krevetima. Ide zgor krevet, ajde. Ajde, smiri se, ajde. Smiri se, ajde. Smiri se, ženska glava. Šta ti je, smiri se? Ovo je